ja ne mogu da se budem pola osam ujutru, ali želim da se pohvalim, otišao sam u Beč, otvorio sam firmu, prvu svoju firmu u Evropskoj uniji, vratno jedino, ne znam koji će mi kurac više firmi tamo preko, ali ajde, otvorio sam firmu koja nije vlasnik Kinez, tako da, brate, kreće show u Burazeru, kreće na širim biznis u Evropsku uniju, kreće na širim biznis po Evropi, moći ću da vozim kola na strane table, ali mislim da ću ipak voziti kola na domaće table, na BG table, da ljudi ne bi kenjali da je rent.